Šta je to? O ne, Nicole, to je medeni žele sa crvenim paprikama. A šta je kod Julie? O, žele sa ukusom Baskin Robbins. A Phoebe je dobila žele sa puckitavim bombonama. Najmanje se posrećila, Nicole. Ti počinješ? Ozbiljno? Okej, probat ću. Nadam se da to neće biti mnogo ljuto. O, baš mi se sviđa ovaj pikantni ukus. Pogledajte, imam vatreni dah. Sviđa mi se. Hoću još. Mislim da je to loša ideja. Devojke, baš mi se dopalo. O, ne. Goru mi usta. Gde ćeš, Nicole? Gorim. Osjećam vatru unutra. O, bazen. Odlično. O, da. Kakvo olakšanje. Mogu se vratiti kod devojaka. Gde je Nicole? O, evo je. Jesi li dobro? Da, sad je tvoj red. Drago mi je. A sad ću istisnuti žele. Da vidimo. O, odlično mi ide. O, da, ukus je super. Osjećam kako mi bombone pucaju ustima. Kao pravi vatromet. Phoebe, je li tačno sve u redu? Nicole, daj kantu. Izvoli. Eto, tako mnogo bolje. Devojke, to je bilo baš moćno, ali sve je prošlo. Julie, sad ti. Da, hajde da probamo. Kod mene ukus mog omiljenog sladoleda. To bi trebalo da bude jako ukusno. O, da, ukusno, ali i jako hladno. Sviđa mi se. Hoću i ja da probam. Što više jedem, postaje mi sve hladnije. Devojke, spasite me. Jadna, znam šta da radim. Hajde da ugrejemo Julie fenom. Da, uspelo je. Hvala puno. O ne, Nicole, šta radiš? Odledit ću Julie uz pomoć bacača plamena. Nicole, ne treba. Ne, već mi je dobro. Stanite, nećete me zaustaviti. Šta ste sad dobili? Nicole ima medeni žele od kole. Julie žele sa kiselim bombonama. A Phoebe je dobila pravi medeni žele. Devojke, mogu li ja da počnem? Super! Sad ću probati. O, kako se razvlači. Neverovatno. Što? Skoro sam sve pojela? Ozbiljno? O, ostalo malo na dnu. Dohvatit ću jezikom. Nešto neće. Mamice, zaglavila sam se. Devojke. Hajde, vučemo. I još malo. O, uspelo je. Moje čelo. Šta mi je sa jezikom? Moram ga vratiti nazad. Da, tako mnogo bolje. Šta se smijete? Julie, sad ti? Da, spremna sam. Jao, bit će mi jako kiselo. Ali nadam se da ću preživeti. O, sviđa mi se ukus. To je baš super. Utrnulo mi je lice, ali ne mogu se zaustaviti da jedem to. Ostalo još malo. Da, sve sam pojela. Joj. Aj. Šta je to sa Julie? Kako zanimljivi pokreti. Devojke, ponavljajte za Julie. Ona tako zabavno pleše. Znači da je to ples. To je zaista super. Hajde svi da plešemo. Dovoljno, to nije ples. Phoebe, sad ti. Vrlo rado. Wow, izgleda jako lepo. A kakav je ukus? Predobar. Devojke, to je najbolje jelo na svetu. Oduševljena sam. Jao, Phoebe, tamo su pčele. Šta? Pa to su male pčelice. Znam kako ih se rešiti. Samo ću poprskati sprej od insekata. Eto, problem je rešen. Phoebe, imam lošu vest. Problem je postao veći.
Ali znate da rješenje uvijek postoji. Nema više spreja. Jao, pčele, hajde da se pomirimo. Ne. Vrti mi se u glavi. Odmorit ću. Pčele, uzmite žele, samo nas ne dirajte. Dobro je. Šta imate ovog puta? Phoebe ima žele od Fante. Nicole, žele od bombona Haribo. A Julie je dobila žele sa brokolijem. I ja ću da počnem. Dakle, stiskam. A šta je sa mojom flašom? Čudno. Ništa ne razumem. Pa to je žele flaša. Neverovatno. Nikad pre nisam probala takve. Da, to je jako ukusno. Nicole, hajde sad ti. Zašto? Neću da jedem žele sa brokoli. To je mnogo ružno. Da, bila sam u pravu. To je odvratno. Dobro, moram što brže pojesti to i zaboraviti. Ostalo još malo. Da, uradila sam to. Šta je sa mojim rukama? Ostaju veće. A moji mišići rastu baš brzo. Wow, sad sam tako jaka. Znači, mama me nije lagala. Ako budem jela povrće, postaću jaka. I kod mene je žele flaša. Super. Da. To je mnogo ukusno. Julie, prestani da mašeš sa tim. Daj mi to dok nikog nisi povredila. Kako teško. Tako je bolje. Došla mi ideja. Sad ću vam ispričati. Nabošću flašu na štapić i malo ugrejati to. To će biti jako ukusno, verujte mi. Gledajte, devojke, to je baš moćno. Nicole, imam lošu vest. Tvoja flaša se istopila. Šta to pričate? Ne! Upravo ste! Flaša se pretvorila u neku baru. Izgleda odvratno. Ali ipak ću je probati. To je veoma ukusno. Sviđa mi se. Da? Jao, Nicole, to izgleda čudno. Žele sa ukusom Nutelle. Žele sa ukusom Huba Bube. I žele sa psećom hranom. Moje saučešće. Okej, ja ću da probam. Ali samo malo. Ne mogu da iscedim, onda neću ni da jedem. Ne, nećeš tako lako proći. Ja ću ti pomoći. Vidi, sve je zašlo. Hvala, drugarice. Kako gadno. Nicole je počela da laje. To pseća hrana tako utiče na nju. To je čak i zabavno. Pogledajte kako je smešna. Šta radi? Dobra devojčica. Izgleda da joj se njen žele sviđa sve više i više. Vidi, to je pravo kuće. Došlo je na miris pseće hrane. Posluži se. Nicole će ti dati da jedeš. Ne, skaloni se od moje hrane. To je moj žele. Phoebe, nastavi. Vrlo rado. Moje žele sa Nutellom će sigurno biti lep. Da, znala sam. To je mnogo slatko i ukusno. Došla mi ideja. Napravit ću tostovi sa Nutellom. Nutella je u obliku želeja, ali svakako je ukusna. I stisnut ću Nutellu na hleb i pokriti drugim komadom. Tako je, mogu probati. Wow, predobro. Odlična ideja, Phoebe. Hvala. To je to, ja sam završila. Julie, sad ti. Dobro, sad ću probati svoje žele sa Huba Bubom. Wow, to je jako ukusno. A sad ću napraviti balon. Cool. Ali, ako pojedem više žvake, balon će biti veći. Gledajte. Da, uspela sam. Sad imam loptu. To je jako zabavno.
O ne! Sad sam sva lepljiva. Kakav užas. Novi ukusi. Phoebe je dobila žele sa ukusom ribe. A Julie ima žele sa Skittles. A šta je kod Nicole? Žele flaša sa žele očima. Nemojte me gledati, neću to jesti. Zašto? Dobro, sad ću probati to. Jadna ja. Devojke, to je odvratno. Najgori žele u mom životu. Ju, kako gadno. Još ga imam tako mnogo. Gotovo. Uradila sam to. Jel? Izvinite. Odvratno. Phoebe? Hajde da joj zalepimo usta. Požuri. Dobro je. Baci kotku. Mi smo odličan tim. Sad ja. Ovaj žele sa Skittles bombonama je jako dobar. Da, oduševljena sam. Šta se dešava? Jao, ruke su mi postale šarene. To je sigurno zbog Skittlesa. Pitam se šta će biti ako pojedem još malo. Wow, postala sam sva šarena. Cool. Nicole, sad ti. Okej, sad ću da probam. I stisnut ću žele. Nešto neće. Ideja. Stavit ću rukavice Hulka. Daće mi više snage. Stavit ću flašu horizontalno. I stisnuti je. Da. Tako je. Žele sa očima izašla. Super. I ukus je ekstra. Da. Nicole, hoćeš dati nama malo? Ne? Kakva si ti, drugarica? Pa nema veze, jedi sama. Šta? Zaista si pojela sve sama? Nevjerovatno. Šta ti je sa licem? Imaš puno očiju na licu. Kakav užas. Nicole je postala mutant. Bežimo! Jo, opet sam dobila malu hranu. Meni odgovara srednja Milka. Pogledajte kakvu veliku čokoladu ja imam, devojke. Emo opet ima najmanju porciju. Pa šta, ali je veoma zgodno jesti. Spremit ću svoju mrvu u mini kuhinji. Uzet ću šerpu i uključiti šporet. Wow! Sara, daj meni da vidim. Naravno, izvoli. Kako slatko. Sad ću istopiti čokoladu. Treba je stalno mešati lopaticom. Onda dodati mleko i skuvati lep kakao. Kakav miris. Vreme je da probam svoje remek-delo. Jedva čekam. Mali prst gore. Tako to rade u visokom društvu. Ukusno, ali veoma malo. Gledaj mu, tako je važna. Jel tako? Hajde da vidimo kako ćete vi jesti svoje čokolade. Slobodno. Toliko obožavam čokoladu da sam spremna da je jedem za doručak, ručak i večeru. Neverovatno. Britney, gde su ti maniri? Jao, izvinite, zanela sam se. Sara, sad ti? Hej, već si pojela svoju čokoladu? Dođi ovamo, slatka moja. Otvaram. Sad ću napraviti od ovoga slatku čokoladnu kuću. Ali prvo treba saznati veličinu uz pomoć merne trake. Sve jasno, sad mi treba testera. Nemojte se plašiti, znam šta radim. Krov je spreman, a zidovi također. Super! Oduvek sam htjela da imam čokoladnu kuću. Oho, to je baš dobro. Da, konačno je mogu probati. Jedva čekam. Da, perfekto. Hej, u čemu je stvar? Ko vam je dozvolio da dirate moju kuću? Hej vi, sklonite se odavde. To volim. Pogledajte kakav kolač je Sara dobila. Baš smiješno. To je tužno, a ne smiješno.
O da, konačno mi se posrećilo. Sara, tvoj kolač je zaista smešan. Dobro, ne ljuti se. Možeš ga prva pojesti. U redu, nadam se da ću pronaći ovaj oreo u svom mleku. Ups, uzalud sam to uradila. Kako ga sad izvaditi? Eto, sva ruka mi je u mleku. Morat ću popiti mleko da bih našla kolač. O, ne. Tako si smešna, ajoj. A vidi, evo tvoj kolača. Super, tako sam ga htjela pojesti. Hvala, Britney. Baš je lep. Britney, sad je tvoj red. Odlično. Kakav miris. Ideja. I ja ću baciti svoj kolač u mlijeko, ali promešat ću ga slamkom da bi ispao koktel. Prelepo. Oduševljena sam. Ups. I mi se još. Ema, sad ti. Aliluja, napokon ću se najesti. Wow, kakav težak kolač. Neće ući u čašu. Šta da radim? O, smislila sam. Potrebno je smanjiti kolač da bi ga umočila u mleko. Sad ću uraditi to. Odlično mi ide. Obožavam ovo punjenje. Dakle, gotovo. Sad je oreo savršene veličine za moju čašu. Jedva čekam da okusim taj omekšani kolač natopljenim vrućim mlekom. Oduševljena sam. Super, Ema, svaka čast. A stanite, to još nije sve. Ostalo mi je mleko. Sad ima ukus kolača. Odlično, sad sam sita. Samo 4 cm rezanaca. Prokletstvo. I ja sam očekivala nešto veće. Wow, ja sam potpuno oduševljena. Oho, koliko si dobila? Da, blago meni. Sara, počinješ? Da ne bih sprljala ruke, koristit ću štapiće. Divno. Sad ja, da. Nezgodno mi je jesti štapićima. Bolje jesti nudle jedna po jednu. Gledajte. Odlično mi ide. Probudi nas kad završiš. Devojke, završila sam. Šta je? Završila sam. Konačno, na mene red. Joj, to je čudno. Nemate vi pojma. Tako je, jesti mnogo zgodnije. Štapiće su igle za pletenje, a rezanci su konci. Oho, vidi. Britney isplela šalu od rezanaca. Kako izgledam? Neverovatno. Da, moderno i ukusno. Obožavam cornflakes sa mlekom. Ova izgleda baš slatko. A ja sam dobila srednje pakovanje. To blago meni. Dobila sam najveću porciju. Joj, moje pakovanje je tako malo. Da li ima nešto unutra? Super, kako slatko. Što? Nema više? Pa dobro, barem mi je mleko ostalo. Jedna kap? Jo, šta se smijete? Jedite već. Da, ja volim cornflakes. Divno. Blago tebi. I meni se jede još. A sada mleko. A sad ću probati sve zajedno. Gledajte. Ti nisi normalna. Tako sam navikla i tako je zaista ukusnije. Možeš početi, Ema. Čekajte, treba uzeti činiju. Nisam znala da smo mogli tako. Što da ne? Joj, kakvo teško pakovanje. Sipat ću cornflakes u činiju i dodati mleko. Ojoj, kako je veliko. I teško. Da, uradila sam to. A sada mogu probati. Neverovatno. To je jako ukusno. Super. Bravo, svaka čast. Devojke, ne brinite, već sam naručio sve što je potrebno za kućice. To ja zovem ekspresna dostava. Raspakovat ćemo kutije i odmah ćemo početi da sređujemo naše kuće. Šta je ovo? Pacov u mom dvorištu? Mike, skloni ga odmah. Ma daj, ovaj pacov izgleda jako slatko. Uzet ću ga sebi. Otarasila sam se pacova, sad je vreme da sredim svoju kuću. Vidim da svi počinju sa čišćenjem kućica, to je pametno. Ali šta raditi dalje? Ja već znam.
Šta je ovo? Ovo sigurno nije moje. Emma, izvini, nisam hteo. Emma, smiri se, stvarno nisam hteo. Hajde da ti dam nešto ukusno. Posluži se. Ideja. U mojoj kutiji ima puno Pringles čipsa. Nameravam da ih zalepim po celoj kući. Marie, sve vidim, skloni se. A sad je vreme da ofarbam krov. Mislim da plava boja savršeno odgovara. Lepota. Joj, nije se još osušilo. A sad ću pričvrstiti trkačku stazu na krov. Vozit ću autiće po njoj. Vžuh! Kako cool izgleda. A sad ću staviti zastavu na krov. Da svi znaju ko tu živi. Marie, šta se dogodilo? Sam nam je sve u redu. Samo sam htjela da zalepim ovo na kućicu, ali nije uspjelo. Moram pokušati ponovo. Da, tako je mnogo bolje. O ne, jedan mi fali. Evo ga. Sad je sve super. A sada moram naduvati balon. Mnogo balona. Napravit ću najlepšu kućicu na svijetu. Odakle je ovo? Marie, je li ovo tvoj balon? Marie, tvoja kućica je tako čudna. Emma, jesi li vidjela? Imam najlepšu kućicu na svijetu. Predivna je. Drugari su već ukrasili svoje kućice, a šta ću ja? Tačno. Okačit ću ovaj tepih ovdje. Hajde, zašto padaš? Okej, zakucat ću te. Juj, moj prst. Pa ne treba mi ništa. U stvari znam ko mi može pomoći. Graditelji, čekam vas. Tvoj zadatak je da zakačiš ovaj glupi tepih na moju kuću. Hajde, radi. Odlično ti ide. Kod mene stalno pada ovaj tepih. A zašto se ranije nisam setila da vas pozovem? Kakvo slatko srce. Hvala vam na pomoći. Da, sad ću da platim. Ovo je za vas. Doviđenja. Uradili smo to, svaka nam čast. Kakva ukusna banana. Mislim da će mi definitivno trebati drvo banane u dvorištu. Samo treba zakopati koru i zaliti je. Wow, kakva lepota. Pogledajte samo. Moje drvo je već poraslo zajedno sa plodovima i izgleda nevjerovatno. Mislim da ispod takve palme treba da stoji ležaljka. Ovdje ću se sunčati. A još mi treba šešir i veliki ukusni koktel. Blago meni. Kod Marie su porasle banane. Ja sam tako gladan. Joj, Marie, što si cija? Pa dobro, igrat ću se sa svojim igračkama, a tebe neću zvati. To, pobedio sam. Baš mi je došla ideja za moje dvorište. Mogu napraviti košarkaški teren. Ipak sam profesionalni igrač košarke. Čak su me zvali na turnire. Gledajte kako mogu. Ups. Emma, izvini. Možeš mi dobaciti loptu. Hajde. Što? Kako si uspjela da pogodiš koš iz prvog pokušaja? A ja moram da napravim ljuljašku u svom dvorištu. Mislim da to nije teško. Da, uspjelo mi je. Neka se na njoj ljulja moja omiljena igračka. A ovdje će stajati moje lepo poštansko sanduče. Da. Šta mi rade, prijatelji? Ja ovo gledam naopako. Ne, nisam htjela ovo da vidim. Mike, možeš li bar ponekad biti normalan? Šta je me radi? Napravila je sebi poštansko sanduče. I ja hoću. Baš mi je pala na pamet ideja. Uzet ću cvetić, umočiti ga u boju i početi da ostavljam otiske na sandučetu. Lepota. Šta? Hoću ja? Stavit ću unutra dinosaurusa Rexa. I zakačiti noge sa strana. Tako je. Poštar će se prepasti. Evo je poštara. Zdravo. Ovo mi je poslao prijatelj iz Afrike. Hvala puno. Nema na čemu. Idemo dalje. Dobar dan, gospodine.
Ima i za vas pismo. Sad ću ga staviti u sanduče. Ujelo me vaše poštansko sanduče. Jel vam smešno? Nemojte više tako radite ili ćete ostati bez pisama. Ko je ova lepotica? Izgledate prelepo. Vaša lepota me obara s nogu. Juj. Imam za vas pismo, kraljice lepote. Wow, hvala puno. Nemojte padati sljedeći put. Vidim da ste ukrasili svoje dvorišta. Onda morate odmah krenuti da dekorišete kućice. Mike, šta si ti smislio? Sad će on da oboji sve zidove u plavo. Cool! To izgleda zaista cool. A sad ću staviti plavi sunđerasti tepih na pod. Pogledajte. O, da. Šta još treba uraditi? Tačno. Treba mi polica za sve moje puške i igračke. Izgledat će odlično ovdje. Gledajte šta imam. Cool. Hagi Vagi, čuvaj moje igračke. A sada treba pričvrstiti nekoliko dijamanata na zidove koje sam nedavno našao u Minecraftu. Ovdje će odlično izgledati 100 dinamita. A tu će biti mjesto za mog novog kućnog ljubimca pacova. Zvaću ga Jack. Dobrodošao, druže. A sad ću napraviti sebi zonu za igranje. O, da. Obožavam igrati igrice. Oho, Mike je baš lepo ukrasio svoju sobu. Mislim da bih i ja trebala smisliti nešto slično, ali u svom stilu. Za početak ću srediti zidove. Ovdje definitivno treba više roze boje, a u tome će mi pomoći moj roze lak za nokte. Nacrtat ću srce. O, preslatko. Odlično. Sve izgleda baš onako kako sam htjela. Na pod ću staviti ovaj roze tepih. A na zid ću okačiti par roza oblaka. I slika sa mojim dečkom. Mi smo tako lepi. Ovdje će se odlično uklopiti sto na koji ću staviti svoje slatke stvarčice. A ovdje će biti radio da bih mogla praviti žurke kod kuće. Sad se moramo češljati, našminkati se i staviti svoj omiljeni parfem da uvek lepo mirišem. Skoro sam zaboravila da imam i mačku Moniku. Za tebe sam također napravila ležaljku. Ti si najslađa mačka na svetu. Vidim da ti se sviđa ovdje. Zar su svi već sredili svoje sobe, a ja nisam? To hitno treba popraviti. Moram da ofarbam zidove u svoju omiljenu žutu boju. Želim da u mojoj sobi uvek bude sunčano i pozitivno. Wow, kako lijepo. Baš mi se sviđa. A na pod želim da sipam pesak da se uvek osjećam kao na moru. Tako je. O, da. Blago meni. Na zidu će odlično izgledati patkica. Pogledajte kako je slatka. A ovdje će biti cela polica sa mojim omiljenim igračkama. Ćao svima. O, ja ih sve obožavam. A također će biti mjesto za crtanje. Tu ću da sviram svoj ukulele. O, a ova slika će odlično izgledati ovdje. To je moja kuća, Jerry. Jerry, reci svima fav. Tako je sladak. Evo tvoje ležaljke, druže. Hoćeš li kost možda? Hoćeš? Bravo, izvoli. Dobar dečko. Oho, svaka vam čast. Piši